Nisam vas videla. Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video, ja sam Anđa i danas pravimo... Vanja! Danas pravimo Miraculous Ladybug Back to School video, pa hajde da počnemo. Prvo pravimo Ladybug svesku. Treba će vam sveska, markeri, olovka, lak za nokte, papir i aceton ako pogrešite. Prvo na papiru nacrtajte šablon. Onda šablon nacrtati na svesci flomasterom. I na kraju, krajem gumice, nacrtati tačke lakom za nokte. I to je to! Sljedeće pravimo Ladybug in Chat Noir kemijski. Treba ćemo papir, lakovi za nokte, štapić za uši i neke hemijske ili šestar. Za Ladybug hemijsku štapićem za uši napravite tačke od laka za nokte. I istu stvar uradite sa šestarom. A za Chat Noira jedan deo hemijske obojte u zelenu. I to je to. Vanja! Ako vam se svidio ovaj video, obavezno ga lajkujte, šerujte i pretplatite se na moj kanal, a mi se vidimo u nekom sljedećem. Ćao!